ima jedno 40 stepenje, sigurno. Prži sunce, ajmo bokser! Nizbrdo se i govna kotrljaju, ajmo bokser! Uhu! Piva. Se vi? Sad mi neki deda dole, sad mi neki deda ispred prodavnice dođe i počne nešto da kenje, da mrsi muda kad ga nisam nabao. Ove dede su lude. Dede i babe i klinci su ludi. Počeo da laje nešto, da njake. Retard. Bio sam do prodavnice. Grgure. Sve grge. Selo moje lepše od Pariza, iz daleka, a iz bliza. Selo moje lepše od Pariza, iz daleka, a iz bliza. Trebao sam kupiti još. Treba sam kupiti još ovih kurčeva i pički. Kako mi čelo jebate. Trko sam. Trelivade, nigde vada nema. Samo jedna. Neka zvučnici se tresu, neka bije jako bas. Za svu braću oko nas, svaki grize kao pas. Neka slavi se do zore, neka izgubi se glas, palim svetleću raketu, kume idemo na Mars. I ljudi, do sad sam radio, kosio sam travu, pa sam namjesto sam nešto, lampe smo je i tata namjestili na kući, reflektore. Sad evo ležim, kuliram, odmaram. Izbrisali su mi profil na Instagram, izbrisali su mi Instagram i Face. I meni Facebook neću ni da otvoram više. Tako da izleći novi video. Hvala puno svima na gledanju, čao. Zapratite me svi na novom profilu. Nema šanse da ga vratim, mada ću im pisati da mi vrate, ali zapratite me svi. Bit će moje ime dole, Instagram ime.